Έβαζα τις σύφαρες με ούδι. Η θες μου είσαι πτάνε κόβριξε. Η θάση μου το λέω. Και εκείνο τα πρόπρεζε να μου τα να μου μέξα. Και μου την άλυση. Neću malo začina, malo bibera. Samo da ja ne osjetim sad ovaj biber. Inako sam jako osjetljiva. Kaže, možete ovaj, u ovo dodati malo baranog pirinča. Možete krumpirića. Ja sam željela samo ovako da napravim. Čisto povrće. I sad ćemo to napuniti naša korita. Ako nam nešto ostane, bit će tamo za čorbicu. Možete ovdje staviti i čen belog luka ukoliko volite. Sad ćemo ovo taman fino sve rasporediti. Može malo i da se nađurdi gore. Pokupit ćete neke bakine izraze. I tako, to je jedan fini dijetalni obrok, stavljamo gorevnu na 200 stepeni jedno 30 minuta, da nam se fino ove tikvice ispeku, možete ga na početku jedno 10 minuta pokriti sa nekom folijom, a onda otkriti da se fino zapeče. Bogati, kako me davi kao. Evo naše povrće i naše tikvice, baš se fino ispjeklo, mekano. Možete malo odozgo staviti ako imate posnu kačkavalja slobodno. Nije baš ko ovaj kačkavalj, ali dobro.
Znači, fino se ispeklo. E sad, ako ste ljubitelj povrća, evo, jednog finog posnog jela. Evo ga naš fini, sjajan obrok. Evo serviranog našeg povrća sa tikvicama, pa da ga pogledamo malo izbliza. Evo, dragi moji, evo naš recept, naše tikvice posne sa povrćem su na stolu. Fantastične, sočne, fine. Mlekane. Ja ovo obožavam. Svi vi koji ne volite ovako povrće i mesaro ste, rećete da ovo bljak. Dobro. Svako nešto voli. Svi koji hoće da naprave i probaju, probajte, dragi moji. Fantastično, zaista fantastično. Slikajte, pošaljite mi sličice na Facebook stranicu Bakire kuhinja, domaći video recepti, kao što ste i do sad. Obradujem se kad mi pošaljete sličice, znak da moj trud nije uzalud. Pogledajte recept od početka do kraja, ne preskačite ništa i ostavite komentar obavezno ukoliko ste pogledali, nemojte samo izbrisati. Prijavite se na Bakin kanal besplatno. Desni klik, desni crveni progončić i sutra ujutru ćete znati koji recept novi je objavljen. Ali aktivirajte obavezno zvonce ako idete telefonu. Eto, to bi bilo sve za danas, nadam se da ste zadovoljni. Uspela sam eto posle dva dana ležanja, zaista me grip, što kaže, patusirao. Još je u meni, osjeća se to. Pa ćemo snimati polako recepte, ali mora se nešto spremati i mora se nešto jesti. Ljubimo vas odavde do neba, do zvezda i zna se, do našega Boga. Čuvajte se, dragi moji, i koristite ovo divno, lepo proleće za šetnju, za ljubav i za osmehe, velike osmehe vašim prijateljima. Delite i učinite ih srećnim. Živi meni, bili, dragi moji.